Ono što su najavili futboleri Bana su i ostvarili. Uspeli su da donesu prvi boz sa strane i tako ostanu u vrhu tabele. Juče u sedmom kolu Zonske lige grupa Morava beli su na gostovanju u Kragujevcu odigrali protiv domaćeg arsenala bez golova. Naš tim je mogao i do celog plena, a propušteno je nekoliko odličnih prilika. U narednom kolu Bane u nedelju dočekuje Ovčar iz Markovice. Posle ovog kola raščani su na šestom mestu sa 11 bodova. Futboleri Rudara doživjeli su prvi poraz u sezoni. U subotu, u sedmom kolu Ligi Raškog okruga, Paljevčani su izgubili na svom trenu od ekipe Pazar Juniors sa 2 prema 0. U interesantnoj utakmici sa dosta žutih i crvenih kartona, gosti su do celog plena došli pre svega zbog bolje koncentracije u završnici akcija. Rudar, iako je čitavo drugo polovreme igrao sa igrače manje zbog isključenja Stojana Bogovića, bio je ravnopravan rival u pojedinim momentima, naročito u drugom polovremenu i bolji. Iako oslabljeni, domaći futboleri su stvorili nekoliko stoposotnih prilika, koje nisu iskoristili Đoković, Petrović i Marković. Marković. U fer korektnoj utakmici glavni sudija Nikolić pokazao je čak 10 žutih i dva crvena kartona. Posle ovo kola Rudar je na osmom mestu sa 12 osvojenih bodova. U sledećem kolu Zeleno Crnić kao gosti se sastati sa omladincem iz Novog sela. Tek iz sedmog pokušaja futboleri Granita uspeli su da ostvare prvu pobedu u prvenstvu. U nedelju u komštinskom duelu savladali su kao gosti radnik iz Ušća rezultatom 3 prema 1 i tako na svoj konto upisali peti bod. Pogotke za ekipu iz Jošaničke banje postigli su Dalibor Peković, Lopatić i Ivan Kašić. Naš tim će u narednom kolu ugostiti prvoplasirani Stubal.